Nalazimo se u Donjoj Gradini, kod grobnog polja Vrbe. Inače, jedno od 9 velikih grobnih polja sa 105 ukupno masovnih grobnica. Kompleks je ogroman. Mi smo napravili prvo jedan veliki krug autom, ogroman, na 117 hektara se, nažalost, ogroman, na 117 hektara se prostire ovaj memorialni kompleks. Inače, Donja Gradina predstavlja deo kompleksa jasenovačkih logora. Ovde su dovođeni logoraši i ovde su vršene egzekucije i sahranjivanje. Zašto? Zato što je ovo mesto bilo izolovano, manje pristupačno i zbog blizine Save. Znači, ovo mesto predstavlja deo kompleksa jasenovačkih logora. Ovde su vršene egzekucije, ponavljam, i ovde su masovne grobnice. Jedno od grobnih polja Vrbe. Aleksa Šantić je rekao: i kad na muške uzmete živote, grobovi naši borit će se s vama. Grobno polje Vrbe. Na celoj površini ovog grobnog polja, koji obuhvata 8900 kvadratnih metara, razasete su grobnice masovne i pojedinačne. Antropološke istraživanja nisu utvrdila tačan broj, veličinu i raspored. Došli smo da odamo počast. Iza svakog broja stoji ime, porodica, život nedosanjan. Nismo došli da brojimo žrtve, već da odamo počast svima koji su ovde stradali. Na jednom od delova, krajeva, da kažem, dokle smo mogli ići kolima, ne možemo dalje. Pa ćemo sada sesti u auto i proći pored kompleksa, samo da biste videli koliko je, nažalost, veliki ovaj kompleks. Znači, jedan od delova, ja ne mogu da kažem i ne smijem da kažem da je to početak ili da je kraj. Ne znamo šta se nalazi dalje, tamo u šumi. Ali evo ovde vidimo uređene staze i već vidimo prva grobna polja. Sada ćemo sesti u auto i vidjet ćete i sami. Ja sam nastavnik, profesor istorije i predavao sam o ovome. Međutim, eto, ni sam nisam znao koliko je veliko. Pričao, objašnjavao, nesvestan kako to izgleda na terenu. Krećemo sada polako, da biste stekli predstavu koliko je memorijalni kompleks Donja Gradina ogroman. Također ćemo da izađemo na centralnom delu i da snimimo i centralni deo. A sada sam imao potrebu da vam dočaram veličinu ovog kompleksa, jer ni sam nisam to znao.
vozimo 30 na sat, ne vozimo polako, ne milimo. I pogledajte, evo ga nasip, skroz dole idemo, a odakle smo krenuli. Sa naše desne strane je odmah Sava, vidite ovdje. Ovdje ću da usporim. Poštovanje, da ovdje u polju Vrbe. Nastavljamo dalje. Čak ću i da ubrzam. Ja vozim sada 50 na sat. Ovo mesto je bilo zabačeno, izolovano, nepristupačno. U blizini je reka Sava, tako da su ovo mesto, pogledajte, Grobna polja, ovde izabrali kao mesto za egzekuciju i sahranjivanje logoraša iz logorskog sistema Jasenovac. Evo dolazimo do raskrsnice. Pravo dole je Topola užasa ili Topola smrti, vozi se još nekih možda kilometar, a mi skrećemo ovde levo i dalje smo u kompleksu. Pazite odakle smo došli, skroz od dole. Kao što sam rekao, 117 hektara obuhvata memorijalni kompleks, 9 grobnih polja, 105 masovnih grobnica, ono što je do sada otkriveno. Kroz kompleks prolaze staze, mi ćemo kasnije njima da prođemo. Ovdje ćemo da se vratimo na ovaj centralni deo, a sad idemo do kraja. Izložbena sala sa druge strane. Može da se vidi ogroman prostor i evo da kažemo su zastave. Takođe jedna od staza koja vodi unutar kompleksa između grobnih polja, mi tu kolima nećemo ulaziti. Su zastave i vraćamo se polako u centralni deo. Stotine logora tipa Majdaneka i Jasenovca, logora grozote i smrti, ostaće na vječna vremena kao jeziva opomena svim narodima, da nikada više ne dopuste ponavljanje takve tragedije, da učine sve da se uzročnik te tragedije, fašizam, u korenu uništi. Tito. Neka bude večna opomena čovečanstvu. Šta se desi kada mržnja postane zakon i kada ljudski život izgubi svaku vrednost?